Inače, znate ko je preuzeo Pink taksi? To kad smo pominjali taksi, nismo došli do toga. Ko uzima svakog meseca tali reks, pa Zorana Mihajlović. Znači, Tedi dok je bio živ, dok je Đilas bio gradonačelnik, bilo je njegovo. Kratko Siniša Mali, pa je izašao i sukob je bio između Zorana koja drži Pink taksi i Siniše Malog i Ane Brnabić koji su držali kargo. I kako ćete vi sad pred sudijom da dokažete da Zorana Mihajlović uzima tal od Pink taksija? Ajde, evo, vrlo, ja lako kao novinar, evo, ja član SNS-a i... Dobar dan, Zorana Mihajlović. Ne znam nija šta, advokat... Evo, odmah da vas pitam. Ovoga, samo da dođem. Nebojše Rominga, vas pitam kako ćete vi da dokažete da je Zorana Mihajlović spavala sa američkim ambasadorom, pa to je međunarodni incident. Prvo, nismo se možda pokazali, pa... Nisam se rekao da je spavala sa američkim ambasadorom. Nego? Pa sa pola vrha SNS. Da bi došla na tu funkciju. To dokazati? Da bi došla na tu funkciju. Pa koga boli ovo? To nije krivično delo. Može ona da spava sa kim hoće, može sama da spava. Dobro, nije krivično delo, ali ipak valjda postoji neko delo. Evo lepo, dobar dan, gospođo Mihajlović. Dakle vam stan u Londonu, dakle vam Chanel, dakle vam sve te robne marke. Sudija vas pita, dokažite da je Zorana Mihajlović spavala sa bilo kim iz vrha SNS-a. Dokažite. Doktore, imate snimak? Svedoke. Pazite ovako, vi ste lekar, vidite, posjetite me zašto. Toksikolog. I sad dođe neko i sad vi njemu kažete, mislite da mu radite analizu krvi, aj vi meni dokažite da je zemlja okrugla. Mislim, kako su vam to pitanje? Pa ko se sudi za tim, ko je s kim spava? Vi ste meni rekli da je to osoba sa kredibilitetom i ja vam odgovaram da ta osoba nema kredibilitet. Nikakav kredibilitet nema Zorana Mihajlović. Govorimo o njenom karakteru. O njenom kriminalu potpuno druge stvari govore. Znači, opet da vidimo, odakle njoj imovina. Pa koji bre političar ovde može dokaže poreklo imovine? Ljudi, vre, o čemu mi pričam? Ne može ni jedan. Jer vi shvatate da u ovoj državi 99,9% ljudi koji ima novac nemaju legalno stečen novac. Znači, samo ko je poslovao s državom. Znači, ili je muljo porez, ili je muljo carinu, ili je radio poslove sa državom. Znači, ne možete ništa drugo, 0,1% ljudi da su stekli lovu, a da nisu tako nešto radili. Kako stranci gledaju na to da Zorana Mihajlović i Nebojša Stefanović više nisu u vladi? A jesu oni neku sankciju pretrpeli? Pa oni trebaju da ljudi budu u zatvoru. Dobro, to što trebaju, nego pitam kako stranci... Sad će dobije koridore Srbije, Nebojša Stefanović. Da je Zorana Mihajlović, ne samo vi, nego i vaš bivši prijatelj Vladimir Đukanović je govorio da je Zorana Mihajlović američki agent ili agent zapadnih obaveštenih službi. Sada više nije na toj poziciji, ako jeste, kako njeni navodni nalogodavci i poslodavci gledaju na to. Od 2002. Aleksandar Vučić radi za CIA. Ja sam to u Skupštini govorio i prozivao. Ovde od njih, bre, oni svi rade, svi su agentura, o čemu mi pričamo. Znači, opet se vratimo na dronove. Pošto nisu oborili onaj dron iznad Jovanjice, kad već obaraju te dronove. Tad nisu majkom imali tehnologiju da obore dron. Znači, lete im dron iznad Jovanjice i sad gledaju ovi iz BIA, gledaju ovi iz VOA, gledaju ovi iz policije, kažu, ja vidi dron, ne znamo čija, ne možemo ga oboriti. Pa šta će im kad kažem od predsjednika države, cele vlade, svi su, bre, njihovi agenti. Znate, nema batina samo jedna u svetu. Znate kako kaže Dušan Kovačević, sad ste me inspirisali da vam kažem ovo. Mogu li nešto da vas zamolim? Možete. Da hodemo na neki pregled. Šta je bilo? Srce, ne živci. Opustili su vam živci, gospodine Jakovljeviću. U stvari, Jakovljević to kaže... Gospodinu Čvoroviću. Gospodine. Pa sad svi rade za CIA-u, ovaj radi od 2002. za CIA-u, Zorana Mihajlović, ne znam od koje godine radi za CIA-u. Ja sam rekao, znači, vrbovao ga Zoran Korać, koji je sad njegov saradnik. On je bio zadužen za vrbovanje visokih političara da rade za američku službu. Znači, ranije je bio Dodikov savjetnik, je organizatora 5. oktobra, znači, 2000. došao ovde u Srbiju i sad je savjetnik Aleksandar Vučić, on radi i za CIA-u i za Mossad. Znači, to sam govorio u Skupštini. Sve su to dogovorili Francuzi, a u dostavu sa Amerikanaca. Znači, vi mene sad pitate, znači, o kredibilitetu smo pričali. Pričali smo o kriminalu. Pazite, doktor, nema nacionalizacije. Ne, ja pričam o dokazima i o potencijalnoj političkoj paranoji. Evo, ja... Kogod vam je politički protivnik, vi ga vezujete za Mossad, za CIA, za MI6 i tako dalje. Koga sam to vezao? Pa evo, na primjer, Vučića, Zoranu Mihajlović, Nebojšu Stefanovića i tako dalje, i tako dalje. Možda i Nešu Rominga, možda i ne znam ni ja ko. Dakle, ali bez nekih, kako da vam kažem, bez nekih konkretnih dokaza da i onom čoveku u Vranju i u Subotici bude apsolutno bez trunke sumnje, jasno da je to tako. Imam ja odgovor za vas. Evo odmah. Znači, vraćate me na 2018. godinu, na konferenciju koju sam održao u Domu Narodne skupštine kao narodni poslanik. I kad sam prezentovao dokaz, izjavu, znači čoveka koji je radio za CIA. Izjava nije kredibilan dokaz. Od puno materijalno, moralno i krivičnom odgovornošću. Znači, koji je upravo opisao kako je Vučić vrbovan, jel tako, da radi za CIA. Ponavljam, izjava nije kredibilan dokaz. Svedočanstvo je najslabiji dokaz, nije materijalni dokaz. Ali čovek je bio dokazani agent CIA.
Znači, ja, glavni kadrovik DOS-a. Njegov zadatak je bio da vrbuje Vučića. I ja sad postavim pitanje Aleksandru Vučiću. Tako je. Ako to nije istina, ti izađi i reci da nije istina. Pa neće čovjek dolazi u dijalog s vama. Neće dolazi u dijalog. Zašto? Zato što bi izašao možda sljedeći snimak upravo sastanka kako u njegovom stanu vrbovan Aleksandar Vučić da radi za CIA. E, taj snimak, kad bude izašao taj snimak, doktore, ja ću da se poklonim i da kažem, svaka čast gotov je. Evo, imam ja jedno pitanje za vas. Ja sam ponudio javno na televizijama s nacionalnom frekvencijom. Evo, da uzmemo nešto što nije toliko škakljivo i politički, znači sporno, jer čovjek nije živ, je li tako? Da rešim ubistvo Zorana Đinđića, političku pozadinu, odnosno celo ubistvo, da se vidi koga je ubio. Da pustim snimak uživo na nacionalnoj konferenciji. I posle tog snimka će svima sve biti jasno ko je i zašto ubio Zorana Đinđića. Niko imate neće da se presudu, javi. Imate sudsku presudu, sudski proces. Molim vas, molim vas. Se vraćamo na šta da se vratimo? Ne, govorim vam o dokazima. Nemam gde da pustim, doktore. Gde da pustim? Evo, zamislite, Velja Nevolja, sad ja vam izvadim snimak. I dam. Diski kažem, flash, ajde pustite snimak, imate Vučića u kameru se kezi. I slušate ga sve šta baljezga. Jer biste vi to smeli da pustite? Aj, pitajte me ponovno. Da li biste smeli to da pustite? Pa, naravno da bih smeo. E, sad da vas pitam, šta mislite koliko bi trebalo da mene, vas, kamermana i vlasnika televizije spakuju i uhapse? Već sud otkucao rešenje za branje... Dobro, da ćemo prvo kamermana, nema veze, ali... Znači, i mislite da bi neko rekao... Bitno je da je pušteno. Rekao, ne bi moglo, gde da pušteno bude? Gde da bude pušteno, doktore? Pa bilo bi vam isključeno na sve internetu, ovdje momentalno. Koliko bi trajao kanal? 30 sekundi. Postoje viralno 30 odmah. Sekundi bi trajao obrisan kanal, obrisan snimak, obrisano sve. To jedino može da se pusti samo na nacionalnoj konferenciji zato što odmah ode u etar i zato što ipak velika medijska kuća ovde, vas, Daniela, mene i kamermana spakovaše, pojede na smrak u sekundi. Mislite da bi neko reč rekao? Pa prošli bi kod svija. Prvo bi nas odvalili, ne bi nas pustili dok ne kažemo odakle nam snimak. Posle šta bi bilo s nama videli. Šta vi mislite, doktore? Pa kako vi to mislite, kako i državi mi živimo? Ovde, pazite, vi sad govorite o dokazima. Evo, ja znam kakve dokaze posjedujem. Ja glavom garantujem da će to biti tako. Znači, momentalno svima se pleni imovina, ono žuta traka se ugrađuje, treba da dokažu poreklo. I ovde nema potrebe, nikakav raskid ugovora, nikakva nacionalizacija, samo krivica osuda, jer je sve stečeno kriminalom i pleni se, zato što sve što je nastalo iz krivičnog dela se pleni.